Danas za Svetoga Trifuna održavamo našu Sremsku vinijadu u Berkasovu, koja je 29. po redu. Primanje vina je početo 13.2. Održava se i danas, 14.2. do 12 časova. Ocenjivanje vina će uraditi diplomirani inženjer Šaponja Slobodan. Malo su slabiji uzorci, malo je naroda došlo zato što su vinogradi prošle godine bili oštećeni i slabije je vino. Mnogi su se javili da neće doneti vino zato što su im vina jako loša. Tako da smo sveli manifestaciju na uži krug mesne zajednice u sklopu, znači, koje nam pomaže lokalna samouprava i Udruženje žena Izvor.